Samo 2 dana pred veliko superfinale Sadruga Petvečeras na Velelepnom imanju očekujte neočekivano. Naime, večeras na Velelepnom imanju bit će emisija Završni udarac. Ovako nešto još niste videli na programu najgledanijeg realitija, zato večeras u 22 časa budite uz TV Pink i ispratite šta je veliki šef pripremio sa drugarima.